Ona je nekako postala miljenica naroda još u Zvezdama Granda, ali polako i sigurno gradi svoju karijeru, sve više nastupa i sve više koncerta. Ovog leta ćeš biti i na mnogim trgovima, neće to biti samo diskoteke i sve ostalo. Tako je, prvo želim da pozdravim tebe, Žiko, i sve gledalce koji nas trenutno prate. Meni sledi jedno radno leto, hvala Bogu i hvala Grand Produkciji na tome. Takođe, mnogi koncerti. Biće tu dosta onako, da kažem, meni zanimljivih, sa meni zanimljivim osobama i legendama zapravo naše estrade koncerti. Biće i privatnih nekih proslava, privatnih veselja što tiče posla. Također nam sledi i američka turneja sa mojim dragim kolegama Isak Šabanović, Aleksandar Simić, Nenad Osmanović i ja. Tamo, Bože zdravlje, septembra se pojavljujemo u pojedinim gradovima. Još uvek nemamo tačan spisak, ali eto. Razvučiš li se to na jedno mesec dana? Tako, da. Bićemo, znači, sigurno ceo septembar i imamo posle oko nove godine, novogodišnji praznici i nova godina nam je, barem meni znam za sebe, za njih nisam sigurna, ali mislim da je Nenad isto i ja za novu godinu tamo, tako da, eto, hvala Bogu na toj privilegiji. Dva puta u godinu dana Amerika, pa ti sad stvarno živiš svoj san. Ja sam počela da živim svoj san još kad sam se pojavila u Zvezdama Granda, jer je to bila nekako moja želja od malena, da se pojem na toj sceni, da zapravo da me čuju određeni ljudi i da čujem ja njihovo mišljenje o mom pevanju. Tako da još tad je počelo, tad sam počela da živim svoj san, a sad ga polako ostvarujem. Tako da je. Još uvek uživaš u komplimentima koje dobijaš ili si nekako već navikla na sve to? Nisam navikla. Mislim, lepo je, ne mogu da kažem, svaki put kad vam neko udeli kompliment, pogotovo ženskoj osobi, to prija i to možemo samo da, ko kaže da nije tako, taj laže, sigurno. Koliko sad više obraćaš pažnju na to kako ćeš se obući, kako ćeš se našminkati, kakva će frizura biti, jer su sad opet sve oči uprte u tebe. Ok, kad je bilo takmičenje, to je bilo iz nedelje u nedelju, ali sad si konstantno u medijima i pod budnim okom svih javnosti. Jeste, jeste. Pa ja sam se nekako uvek trudila da to izgleda za početak pristojno. Ja sam nekako taj fazon, to ste svi vi nekako primetili, da prosto to je neki moj stil i ne želim da bežim od toga. Ta neka pristojnost i kulturno što se tiče stylinga, to prosto najviše volim, samo da je pristojno. I nekako ne bežim od toga, niti ću u budućnosti, ja se nadam. Sad dok se ja pitam, bit će tako. Obraćala sam pažnju i ranije, dobro, sad možda malo više, iskreno, jer nekako kad vas ljudi prate, kad vas gledaju, prosto počne da se gleda ne samo pevanje, nego ono kao kad čuveno ono naše ceo paket mora da se sklopi, tako da obraćam pažnju, ne mogu da kažem, i na šminku, i na styling, i na frizuru, ali mi je ipak akcenat na pevanje. Jel te sve to opterećuje sad? Pa iskreno ne. Ne opterećuje me jer ja to volim, prosto nekako sam ja bila i spremna na to. Prosto mislim da kogod uđe u ovaj posao negde treba da ima u vidu šta sve to nosi sa sobom i da to nije baš samo stane se na scenu i samo se otpeva, nego prosto vuče sa sobom još nekih dodatnih, nekom je to opterećujuće, prosto meni nije. Možda zato što sam mlada na početku, vidim da starije kolege to malo teže podnose, možda ću ja za neku godinu isto tako pričati, ali trenutno mi je to onako, prosto mi ne smeta. Ne predstavlja mi nikakav problem. I još uvek nisi počela da živiš taj tabloidni život. Misliš da će se i to promeniti? Pa, iskreno, ja ne bih volila da se to promeni. Mislim da neki moj stav je, sad ne znam kako će to biti, da ne bude posle rekla je jedno, a dešava se drugo. Mislim da nekako treba da se pojavljujemo onda kad imamo šta da kažemo, onda kad imamo da nešto možda najavimo novo, nešto lepo, turneja, pesma, šta god je u pitanju, ali da se, da žargonski kažem rečeno, razvlačim po tabloidima bez nekog posebnog razloga ili iz nekih loših razloga ili nekim lošim povodom, iskreno ne bih volila, da ću sve od sebe da do toga ne dođe. A je svesna toga da kad odeš negde, da ćeš možda biti uslikana na nekom nastupu, da ćeš možda biti uslikana i da će to završiti na nekim društvenim mrežama, samim tim kasnije i u medijima? Pa jeste, ali nekako ja se prosto i na sceni, bilo da je to grandova scena, bilo da je bilo koja javna scena u pitanju,
ponašam isto kao i na tim privatnim, da kažem, i proslavama i koncertima i bilo šta da je u pitanju. Prosto to nešto što vi nosite sa sobom, nosite i vi ste to što jeste. Sad, da li će vas neko uslikati, snimiti, objaviti, meni to stvarno nije nikakav problem. I dešavalo se par puta da me sa tih privatnih proslava onako uslikaju, usnime, objave. Prosto to neko bude simpatično, ljudi vide i tu neku drugu stranu. I eto, meni to nije nikakav problem. Pa, bakšiš. Ja, pa dobro, bakšiša uvek ima, ne mogu da kažem stvarno da nema, pogotovo narodnjak, i onda znate kako to izgleda, pogotovo kad su... Još uvijek nisu bacali onako na tebe, bar nema ti snimaka. Ne. Nema ni snimaka, nije se to ni dešavalo, prosto, ja ne znam da li to, ma i to zavisi od nas. I to zavisi od našeg stava, ja prosto uvek krećem od sebe, kako se ja postavim i kako, prosto, kako te ljudi vide u tom trenutku, nekako tako će si ponašati prema tebi, kakvu energiju emituješ, tako će si i vratiti. Ova sezona je završena, nema nove pesme, oktobar, povratak iz Amerike, ali to onda znači da ćeš do tad naći novu pesmu ili pa iskreno, da imaš? Iskreno, ja se nadam, postoje neke indicije za pesmu, ali neću ništa da najavljam pre vremena, što se kaže, kad se to zakuva kako treba, onda ćemo najaviti onako kako dolikuje, što se kaže, ali ima nekih ovih ideja novih za pesmu i mogu da kažem da sam ja onako baš zahtevna što se tiče toga, zato možda do sad i nisam našla pesme. Nudili su mi razni neki kompozitori i ljudi do sad razne pesme, ali sam rekla dok ne pronađem dvojku, neću da snimam. Ništa bez narodnjaka? Ma ništa, ne može. Ne može bez narodnjaka. Jesi s ovim suzama privukla nekoga devojačkim? Pa ne, možda je pesma privukla, ja ne.